bilo je zagrevanju. Pa dobro, bilo je teško, svaka utakmica sa Hrvatskom je znati sami teško i po sebi nosi neku težinu, ali nismo ušli kao i ni na prvoj utakmici, nismo ušli skoncentrisani i ja mislim da je to glavni razlog zašto, da kažem, bez podcjenjivanja, naravno nismo napravili veću prednost jer svi znamo da Hrvatska sada ima probleme i da su u kakvom god sastavu, vidite ove devojčice dala se od sebe i svaka čast stvarno često ne igri, ali šta je tu, mi uvijek gledamo sebe, tako da srećem sa ovom pobjedom, jedna manja i eto idemo dok god možemo. U džer sada već skoro definitivno. Pa dobro, u džer polako, da mi odigramo kako treba sutra protiv Engleske, pa ćemo onda pričati šta dalje i kako, ali eto da još jednu utakmicu uđemo s koncentrisano. Ja se nadam konačno od prvog minuta da nećemo imati razloga za brigu na poluvremenu, ali šta je tu je, dok, kao što kažem, dok god je rezultat u našu korist, pobedi se ne gleda u zubi. Ja, pa da vam kažem, eto, mi imamo skor s njima negativan, kao što i znate i vi. Pa šta znam, ono, damo se od sebe i da, kao i uvek, da pružimo svoj maksimum u odbrani, u napadu. Svakako ćemo se spremiti više nego što smo se spremali za ranije utakmice protiv njih. Jer je ova još od većeg značaja i bolje smo za jedno iskustvo od evropskog pre dve godine. Tako da se nadam da ćemo sad konačno stopiti sve kockice da će to biti kako valje. Sad još nisam proradio i skok i trojka, znači da sutra ne bi trebali trojka da brinu. Ma dobro, nek samo radi šta god da radi dok radi koje god devojke i dokle to funkcioniše, danas jedna, sutra druga, nije ni bitno, bitno je da mi pobeđujemo, kao što uvek se gleda tim, ne pojedinac.